Pozivam, dobrodošli. Dok se danas raditi koji je očmar u telu najviše želao. Ljudi moji, prepust snagi zato što jako dugo nisam snimio i bukvalno sam se uželao snimanja. Izvinite što nisam snimao toliko često zato što bukvalno nisam bio u kući, ali trebalo mi malo pauze jer sam bukvalno mjesec dana za redom samo snimao i snimao i snimao i snimao i snimao klipove. Tako da, nadam se da razumete, a mi nastavljamo punom parom. Ljudi moji, ima jedno dosta važno pitanje da vas pitam, a to je da li želite da ja promenim ime? E sada, kako ću se zvati, bukvalno nemam pojma, smislit ću nešto, ali opet dole napišite da li želim da promenim ime ili da mi ostane ovako, a mi idemo u klip. Kao što ste čuli po naslovu ovog klipa, danas radimo koje je htjelo Orochimaru najviše žele. Sada, vraćam se svi reći, pa Tebra logično je ako je sve uradio da dobije Sharingan, krenuo ni Itachi, ako ga Itachi urniso, krenuo na Sasuke, mislim nije krenuo na Sasuke, ali opet ga je i tu Sasuke ubio, vratno će krenuti na Saradu, ali mi to ne znamo. E sada, da li onaj želo Sharingan, pa to je jedno veliko ne. Sada ćete se zapitati, ali vrati se epizodu 80 i ne znam nija koju tačno, kada je sam Orochimaru rekao da je najviše želeo koga? Kimimaro. Zašto Kimimaro? Pa logično, zato što bukvalno ima premoćan Jikinkai, po meni možda čak i bolji nego sam Sharingan, mada tu su negdje, ali slični su jako. Znači, bukvalno on je želeo to, ali jebi ga, razboleo se Kimimaro, mi tačno ne znamo koja je to bolest, neki djubili se mu nagađaju, ali tačno ne znamo koja je to bolest. Razbolio se i prtno mi umro u tom telu, tako da svi znamo da niko ne bi išao u samu svoju smrt. Tako da bi moji nazivam klipu, ako jeste, obavezno dole ste like, subscribe, obavezno dole da pišete to za ime, da li želim da menjam ili ne, i ako želite, dajte mi neke predloge, pošto baš ja nisam kreativan sa tim idejama. Ljudi moji, vidimo se na klipu, a do tada. Pozdrav!